Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo praviti jedan specijalan recept koji već par dana želim da pripremim, ali nikako. Ovo je inače, pa mogu reći, stvarno moja omiljena poslastica iz detinjstva, ali ćemo ovog puta praviti na brz način. Mnogo jednostavno i mislim da će vam se dopasti. Kao što ste vidjeli, prvo sam na dosta jakoj vatri rastopila 2 kašike margarina, a potom sam dodala 150 g prezle, 50 g mlevenog keksa i oko 60 g kristal šećera. Što se tiče šećera, vi ga dodajte po vašem ukusu, onoliko koliko vi smatrate da želite da bude slatko. Po meni je ovo neka, da kažem, mera da ne bude pretjerano slatko. Unutra, po želji, možete dodati 1 kesicu vanil šećera i možete dodati malo mlevenog cimeta. Smanjujemo temperaturu ringle, može slobodno recimo na srednju ili nešto malo iznad srednje i mešamo dok se sada lepo ne uprži mleveni keks, prezle i svi ostali sastojci i znaćete da je gotovo kada lepo onako porumeni, vidjet ćete u ostatku videa. Ono što sam žela da vam kažem jeste da nisam nikada koristila mleveni keks za posip i stvarno vam mogu reći da je jako ukusno. Ovaj recept sam negdje vidjela i ostao mi je u glavi, međutim nikako da pripremim baš na ovaj način i stvarno se radujem da zajedno isprobamo. Kada je ovako porumenila prezla i ostali sastojci, ostavite sa strane, a zatim pripremamo 400 ml hladne vode. Pravimo, kao što vidite, knedle sa šljivama, ali na brz način. Vodu ostavite da provri, ja sam sipala mali prstohvat soli i sada možete na jakoj vatri ostaviti da voda proključa. Zašto je ovaj recept brz i jednostavan? Zato što ćemo koristiti kesicu za pire krompir, odnosno za instant pripremu pire krompira. Ovdje ima 110 g i to je otprilike dosta za nekih 20 knedli koliko ću ja danas praviti. Sada ćemo zajedno iseći. Ovo je taman postupak ukoliko niste nikada pripremali kako se pravi pire krompir iz kesice. Vrlo je praktično, brzo, ja ne koristim ovaj instant pire često, ali stvarno super za ovaj recept i mislim da će vam se stvarno jako dopasti. Kada bude provrila voda, sklonite je sada sa ringle i unutra dodajte 50 g margarina ili maslaca, šta ko više voli da koristi, kao i 200 ml hladnog mlijeka. I sada ćemo mi ovu našu šerpicu da vratimo na ringlu, a temperaturu ćemo da stavimo na 1, znači na najnižu. Zašto je to bitno? Da vam mlijeko ne bi slučajno zagorelo. I sada lepo miješajte i ostavite da se sve sad lepo rastopi i zajedno sjedini kroz nekih par minuta, minut, 2. To će se desiti i možete dodati ovu jednu kesicu od 110 g instant pirea. Dodajte ovako lagano, postepeno, mešajući neprekidno i kroz 1 minut vaš pire krompir je gotov. I ovo je stvarno najbrži način da pripremite knedle sa šljivama koje mislim da stvarno svi jako volimo. I evo sada ću vam pokazati otprilike kakva je gustina ovog pire krompira. Ja obično kupujem u Lidlu i stvarno sam zadovoljna, ali verujem da postoje i neki drugi, zaista iskoristite bilo koji. Kada sve zajedno pomešate i kada pire krompir bude gotov, otprilike izgleda ovako. I sada ga možete ostaviti malčice da se tek toliko ohladi. A za to vrijeme vi možete pripremiti jednu malo veću posudu činiju u kojoj ćemo sada da pripremimo naše testo za knedle. Malo ću da promešam ovaj pire krompir da se još ohladi, pa ću napraviti jedno udubljenje u koje ću da dodam jedno cijelo jaje. Stvarno je ova smesa super i ukoliko niste nikad pravili knedle ili vam se ne da onaj starinski način koji dugo traje sa kuvanjem krompira, mislim da će vam se ovaj mnogo dopasti. Ja sam već nekoliko dana željela da snimim ovaj recept, ali nikako ne uspevam zbog vremena i evo konačno je došao taj trenutak da zajedno isprobamo i jako se radujem da čujem
vaše utiske, da li ste vi možda pripremali na ovaj način, da li ste koristili ovaj instant pire. On stvarno nije loš, ja sam pravila sa njim, ako se sećate, i one pogačice budu veoma ukusne. Kada ste ovako lepo sada sjedinili smesu, unutra ćete dodati otprilike 250 grama griza, ali ja vam savjetujem da prvo dodate 200 grama, pa onih 50 dodajte kasnije. Zatim dodajte i 100 grama brašna unutra i sada sve to lepo zajedno promešajte. Vidjet ćete sada u ostatku videa otprilike kako treba da izgleda ova smesa. Ona ne sme nikako da bude tvrda, treba da ostane mekana, pa čak i lepljiva. Ostavite tako, nemojte slučajno da bude tvrda, onda će biti i knedle tvrde. I sada pripremamo našu radnu površinu. Uzmite ovu našu smesu, odnosno testo za knedle, prebacite je na radnu površinu i pospite jako puno brašna, znači dosta brašna pospite kako biste mogli sada lepo da rastanjite ovo testo. Ja ću to uraditi sa rukama. Posipajte brašno koliko vam je potrebno da vam se testo ne lepi za ruke. Možete koristiti oklagiju, ali u suštini mislim da i nema potrebe, sve se to mi možemo uraditi sa rukama ili kako god. Lepo rastanjite testo na otprilike debljinu 1 cm, nemojte da bude ni previše tanko. Na ovaj način ja ću sada pokušati koliko toliko da podelim na nekih možda 18-20, da kažem približno jednakih delova, mada oni stvarno ne moraju biti savršeno jednaki, kako god vam ispadne super je. Možete vi testo i čupkati kako vam je lakše. Meni je ovako lakše nekako da podelim testo, možete ga i meriti kako vi volite. Kao što ste vidjeli, uzela sam sada jedan deo i napravit ću kuglicu. Dodala sam još malo brašna, tek toliko da mi se sada testo ne lepi za ruke, ali da ono ostane, kao što vidite, prilično jako mekano. Unutra dodajem domaći džem od šljiva. Kako je ovo brzi recept, koristit ćemo džem da bi nam ovaj recept stvarno krajnje bio jednostavan i brz. Još možete malo pobrašniti ukoliko vam se i dalje lepi za ruke, ali nemojte mnogo ni da preterate, tek toliko. Knedle treba da ostanu mekane. Još jedan savjet koji želim da vam dam za ovaj recept, pošto sam ja koristila džem od šljiva i od šipurka, jedan je bio stvarno super i nije se razlivao, a ovaj drugi jeste. Tako da ukoliko imate neki džem koji se dosta razliva, samo stavite malo manje da vam posle ne bi jednostavno taj nadevis knedli ispadao dok ih budete kuvali. I mi smo sada napravili kuglice. Preostaje da uzmete još jednu malo veću šerpu, da sipate unutra vodu, da je posolite i da sačekate da voda proključa. Kada voda proključa, onda spuštate ove knedle lagano, samo pazite da se ne opečete jer je voda jako vruća. Možete poklopiti i sačekajte da knedle se popnu na površinu, odnosno da isplivaju. Kada se to desi, možete da smanjite vašu temperaturu ringle na nešto iznad srednje otprilike i da ostavite tako još nekih 7-8 minuta da se one lepo do kraja skuvaju. Otprilike su one skuvane za nekih 25 minuta, a vi svakako, kažem, pratite kada isplivaju, još ih kuvate 7-8 minuta i to je to. I sada ćemo jednu da uvaljamo u ovu prezlu sa keksom. Stvarno su jako mekane i ovaj recept je odličan. Ono što mi se još posebno sviđa je što smo odmah unutra dodali cimet i stvarno kada se sve pomeša toliko lijepo miriše prezla sa ostalim sastojcima da imate jednu jako veliku preporuku da isprobate baš na ovaj način i ovaj recept. A nama još preostaje da sada serviramo i zajedno isprobamo da vi vidite koliko je to mekano. Na izgled su stvarno savršene, a pogledajte kako su mekane. Premekane i kada ih jedete stvarno imate osjećaj kao da jedete prave knedle sa šljivama, kao da unutra nije džem i kao da su unutra stvarno kuvani krompiri, a ne instant pire. Što se ukusa tiče, preukusne su, nisu previše slatke i po mom ukusu i ne treba da budu baš pretjerano slatke. Ovo je neka za mene savršena kombinacija, ali vi svakako ukoliko volite dodajte više šećera. Pišite mi kako vam se ovaj recept dopao. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno!